Zagor u epizodi Vatreni fetiš, Kromove sluge i obredna žrtva. Tekst je pisao Moreno Buratini, crtež su radili Nando i Denizio Esposito. Prva polovina ove sveske otpada na završnicu priče Pueblo koje je crtao Bane Keraca, negde tamo od 40. strane kreće nova priča, koja nas lagano uvodi u novi susret Zagora sa Kromovim slugama koji se desio pre nekih 15-20 brojeva, sad stvarno nisam siguran, kada je Zagor prvi put imao susret sa ovom sektom koju čine pripadnici irske nacionalnosti, a zalažu se za otklanjanje bilo kakvog uticaja Engleske u Irskoj, za odbacivanje hrišćanstva, povratak predhrišćanskim religijama. Ovu prvu svesku, to jest ovu njenu polovinu nje, obeležava jedan san koji Zagor ima, gde ima priliku da bude zarobljen u utrobi čoveka od pruća. Dakle, Zagor se još jednom sreće sa Kromovim slugama. Iskreno, načuo sam da priča nije nešto, međutim, meni i nije bila tako loša. Da li su meni malo opali kriterijumi što se tiče priča o Zagoru ili priča stvarno nije toliko loša, ja sad stvarno nisam siguran, ali možda mi je baš taj utisak zbog toga što Buratini nije želao da napravi neku pretencioznu priču. Čini mi se da se držao nekih svojih, da kažem, kapaciteta. Opet na scenu, kažem, stupaju članovi ove irske sekte, samo što su ovoga puta nekako i bolje organizovani. Na njihovo čelo je se stavio čovek sa kojom vlada znatno boljom magijom nego što su njegovi prethodnici. Ispostavit će se da je za to do neke odgovoran i Kandraks, koji se u vidu duha pojavljuje na par mesta, doduše pri kraju ove priče, što stvarno nisam ni najmanje očekivao. Kromove sluge će na jedan volšeban način namamiti Zagora u zamku, ispostavit će se da ga žele živog, ne bi li ga upotrebili za izvesni obred, u koji bi bio uključen i Triskelion, ona čuvena Majlija koju je koristio Kandraks. Zanimljivi su i uvodnici za koje se nalaze na početku ove druge sveske i treće, koje nam otkrivaju malo. U ovom drugom uvodniku možemo da čitamo o tom fenomenu čoveka od pruća i o prisustvu kod raznih naroda Evrope, tako da preporučio bih da se ne preskoči. A uvodniku iz treće sveske možemo nešto da pročitamo o mitološkom fenomenu divljeg lova, koji je u raznim varijantama prisutan kod svih gotovo starih naroda Evrope, počevši od, ne znam, Kelta, germanskih plemena, slovenskih i tako dalje, samo što kažem, to su razne varijacije. Ovaj strip ću pre svega pamtiti po tome što se brzo čita, što nema previše teksta, mada je Buratini se naravno oslanjao par puta na svoja čuvena prepričavanja, ali suzdržavao se, moram da kažem. Strip obiluje akcijom, ja ne znam stvarno koliko je Zagor pretukao ljudi, to je bukvalno desetine ljudi je pretukao u ovom stripu. Zanimljivo da na par momenata čini se da koristi prekomernu upotrebu sile, pa imamo jedno ispitivanje koje bi mogli nazvati teksovskim, jednog od pripadnika sekte baš nije poštedeo kad je izvlačio informacije od njega. Takođe, na par mesta, to je na jednom mestu sam primetio da se Buratini dotakao malo politike, što nije njegov slučaj, neki drugi scenaristi koji su ranije pisali na Zagoru su više voleli da koketiraju sa izvesnim ideologijama i kritikama istih. Ovde nam Bure jednog momenta govori o tome kako Kromove sluge koriste nacionalna osjećanja ili nacionalizam da bi omasovili
svoju sektu, da se zapravo Zagor jednog momenta pita i priča sa svojim prijateljem, profesorom, kako je moguće da sekta tako ni iz čega nalazi nove članove, da mu ovaj kaže da bukvalno zloupotrebljavaju nacionalno osjećanje Iraca i da im to dosta pomaže. A da s druge strane, ni samo katoličanstvo koje se jeste primilo kod Iraca nije u punoj meri negiralo prethrišćansku religiju, naprotiv, dosta toga je umiksovano i ostalo u negde duboko u podsvesti irskog naroda. Crtež ovih autora mi se nikad nije previše dopadao, ovog puta bih rekao da se kreće, da kažem, od slabije ka solidnom i čini mi se što je priča više odmicala da mi se nekako sve više i dopadao. Tako da na kraju čak nisam ni primećivao neke nedostatke što se crteža tiče. Kažem, priča ne nudi, ne znam sad koji kvalitet zabave, ali jednostavno brzo sam je pročitao i ne mogu da kažem da mi donekle nije prijalo, tako da dajem joj i neku prosečnu ocjenu i čini mi se da je ipak malo bolja nego što je od strane većine čitaoca ocenjeno.